dve stvari, jedna sa kojom se slažem i druga sa kojom se delimično ne slažem. Znači, prva stvar sa kojom se slažem jeste da deci moramo prići. Kad kažemo deci moramo prići, ako se vratimo na decu sa Kosova i Metohije, potpuno su drugačije vaspitno-obrazovne potrebe, pa i od petog razreda te dece, a posebno ovde kod nas. Nekad davno sam radila jedno istraživanje o problemima prelaska učenika sa razredne na predmetnu nastavu. Pojavio se kao problem to što dečaci zbog nejednakog razvoja ekstremiteta su prilično nespretni i onda im svašta nešto ispada, rančevi, lenjiri, olovke, kreda, sunđer, što mnogo nervira nastavnike, posebno nastavnice, i onda se u tim situacijama veoma često ocena 1 koristila kao disciplinsko sredstvo zbog nerazumevanja razvojnih potreba te dece u petom razredu osnovne škole. Šta je problem? Ono što stalno ponavljam, predmetni nastavnici gde nam se deca gube nisu pedagoško-psihološki i didaktičko-metodički obrazovani da rade ono što ja tražim od svojih učitelja, to je da budu pre svega vaspitači, pa onda stručnjaci u svojoj profesiji. Mi imamo neka nesistemska rešenja kako se kod nas obrazuju nastavnici, a sad smo došli, mada ovaj put nismo mimo sveta, problem je u celoj Evropi, do toga da imamo nedostatak nastavničkog kadra, a neko se sad pametno setio da to budu ljudi samo sa diplomirani bez mastera, tako da mene prosto hvata strah šta još može da se desi. Druga stvar sa kojom se delimično slažem, da, igra, vidjela sam odmah reakciju mojih studenata, pošto ih ja stalno ispravljam, igra jeste i treba da bude sastavni deo učenja i u potpunosti sam pristalica NTC sistema učenja, ali se učenje ne iscrpljuje igrom. I mene, sad ako bismo igru svi pravilno shvatili ovako kako Ranko objašnjava ovaj pristup učenicima u nastavi hemije, to bi bilo u redu. Međutim, igru posebno predmetni nastavnici ne doživljavaju na takav pravilan način. Šta znači igra, taj put od vođenih ka samostalnih aktivnosti? Dakle, tu neko usmeravanje od učitelja i nastavnika mora da postoji. I onda ne bih imala problem da sve u nastavi zameni takva vrsta igre. Međutim, ono što se nama dešava, evo na fakultetu sa studentima, jeste da meni student dođe na usmeni ispit i trese se, plače, nizak nivo frustracione tolerancije, lome se ruke, ne može da vas gleda u oči, ne ume da se nosi sa problemom. Zato bih ja u učenje ipak stavila neke kognitivne ili bilo koje vrste prepreka koje će deca savlađivati uz pomoć odraslih i sa uspehom. Znači, neki napor u tom procesu učenja mora da postoji. Jer od malih nogu, evo posebno, mislim, to da pričamo o naporu na Kosovu i Metohiji je potpuno deplasirano. Oni već samim tim što imaju neizvesnost vezanu za boravak u školi, već su u problemu. Što su u malim odeljenjima gde nemaju društvo vršnjaka, već su u naporu, jel da svojom učiteljicom dođu do kakvih takvih rezultata. Eto to. Ja bih samo da dodam, slažem se sve. Ne mislim ja kad kažem igra da se oni igraju. I ne može svaka lekcija da se nauči kroz igru. Mada imamo već 40, smo obradili metoda za bukvalno sve predmete u školi. Ovo za bag ne ja u ag, realno koji nastavni hemije to može da osmisli? Znači, mi moramo da imamo alate da bi mogli to da koristimo u procesu nastavnog osmišljavanja novih metoda. Ali i to učenje na pamet, koje ćemo morati da savladamo za jedan, drugi, peti predmet, može da se olakša ko može. Ja ću samo dati definiciju iz biologije, 7. razred. I pokazat ću dete koje je 4. razred, a zašto on to radio? Definicija je ovako. Hromatin je nasledni materijal koji sadrži DNK lance i proteine. U toj lekciji ima 5 definicija. Dete kada dođe u škole, to je 7. razred, on mora da nauči 5 definicija, mora da nauči 3 formule iz fizike i možda 5 država, reka, planina u Aziji. Kad ga roditelj pita šta imaš da učiš, šta kaže dete? Nemam ništa. Znači, dižu ruku u školi, vidimo to. Pa kažem, što o tome ne pričamo? Kako da mu pomognem? Koji je jedini savjet u školi?
radio sam ankete, ali sam radio više u Sloveniji i Hrvatskoj. Koji je savjet nastavnika? Pročitaj lekciju danas 2-3 puta, ponovi jedan dan, dva dana, tri dana, ti će naučiti. Lečić. To je učenje na pamet. To su one plave regije što sam pokazao. To nije ništa. Koji je drugi savjet? U knjigama su sad slike. Pogledajte knjige, danas je knjiga prije 40 godina. Ovo danas liči na politikin zabavnik. I opet ne mogu da nauče. Jer su psiholozi rekli prije 40 godina slika se pamti bolje nego tekst. A slika za mozak služi samo da napravi asocijaciju. Znači, ne može učenje slikama biti, jeste malo više nivo nego na pamet. Ali to je i dalje niži nivo. I onda dobiju sliku, znate kako liči hromatin? Ispod mikroskopa na špagete. I kad pitaju učenika, ajde reci definiciju hromatin, kaže, je li to ono što liči na špagete? Upamtio je sliku. Kako da nauči definiciju? E to su ti alati, ja sam samo rekao na početku, sakrivanje reči, imamo fonetski jezik. Ne koristimo dovoljno našu prednost, to je fonetski jezik. Asocijacije, fonetski jezik, paralelna asocijacija, neluče priče, da sad ne nabrem sve metode. I mali jedan, imali smo kamp. Sva deca rade zadatak, 10 minuta, mali Vatroslav iz Zagreba za dve. Radio sam se na neka dođu ta naša deca, ja se posveću poziv Marija. I on uradi za 2 minute, svaki zadatak uradi prvi darovito je dete. Kažem, Vatroslave, jel tebi dosadno? Kaže, da li nema veze, onako lepo vaspitano dete, on ovako sedi 8 minuta. A učitelj je, učim ih, ako vidite da je detetu dosadno, nešto menjajte. Znači, gube fokus. I kaže on, da li nema vezu, ćeš ti dam nešto malo teže, kaže on, hoću, on je 4. razred, vadim knjigu iz biologije, 7. razred, izlečem 5 definicije, kažem, nauči, ali ne na pamet. Pazite formulaciju, nauči, ali ne na pamet. I sad kako je uradio prvu fo? On je uradio za 10 minuta svih 5 definicija. Gledam hromatin. Kad radim sa to decom, kažem, govori me na glas, šta misliš? Kaže on, pa hromatin, na početku ima hrom, tamo asocira na Google Chrome. U hromatinu pronalazi reč mat, a toga asocira na šah. Da bi to razumeli, kako bi nacrtali pisce, o vas sve pitam, koji se zove Kamenko Šumić. Kako bi ga nacrtali? Kamenko Šumić. Kamen i šuma, to je slika. A nama treba nelogično da se aktivira taj najvažniji deo mozga. Jer mozak bolje radi kad je nelogično. Nacrtamo šuma, rasti iz kamena. Sad će biti lakše. Kako da nacrtamo pisca koji se zove, izmišljam, Jablanko Jagodić. Sad je već lakše. Kako da nacrtamo? Pa jagode rastu iz jablana. A hromatin? Kaže on, nacrtao šahovsku tablu, a na njoj stavio logo Google Chrome. Ide dalje, nasledni materijal, sad on misli, aktivira te najdublje regije mozga. To je mislovni proces koji je važan za budućnost. I kaže on, znam, kruna. Kruna se nasleđuje sa kralja na princa, pa bude princ kralj, pa kruna. Za krunu zakačio lanac, a za lanac kost i meso, to je batak ili protein. Sad ću vam, šta je nacrtao, svi znate. Šahovska tabla, logo Google Chrome, kruna, lanac i meso. Kako ide definicija? Hromatin je nasledni materijal koji sadrži DNK, lanci, proteine. I gledajte sad ovo. U Ljubljani sam odmah zvali, ja sam tamo imao stvarno tih 10 godina sam. Ranko, kako možeš dete u 5. razredu učiš biologiju, to se uči tek u 7. Šta sam odgovorio? Pa nisam ja njega učio biologiju. Ja sam njega učio da misli. Znači, meni je biologija, fizika, hemija, škola, vrti, služite za to da učimo decu da misle. To je budućnost. Ali kad on nauči ovakvu definiciju, on hoće da pročita sad i lekciju. A šta je suprotno? Pa duče napome definicije. I u tom smislu pričam da nije to igranje, to su metode koje liče na da, na evo još samo jedna stvar o učenju napameti i prelazimo na sledeće pitanje. Kaže, znate koja je razlika, to ima u onom stripu Snoopy, Linus, kaže, koja je razlika između učenika koji je dobio peticu i učenika koji je dobio jedinicu? Ovaj koji je dobio jedinicu zaboravio je gradivo 5 minuta pre testa, a ovaj koji je dobio peticu 5 minuta posle testa. To je to, da. Da. Može sledeći, da. Hvala vam profesorka i profesore.
Ponovo pitanje za vas. Nije rijetkost da se pojedine škole na Kosovu i Metohiji veštački održavaju u životu da bi učitelji zadržali posao ili da deca ne bi putovala dalje do škole. Tako dolazimo do situacije da u nekim školama imamo dvoje, troje, petoro, čak i jednog učenika. Koliko takve okolnosti mogu uticati na kvalitet nastave i socijalizaciju kod dece i da li bi trebalo potražiti bolja rešenja? Pa da ne budem nepristojna, ali bi na pitanje odgovorila pitanjem koliko takve okolnosti mogu uticati na kvalitet nastave. Ja bih, neka bude moje retoričko, koliko nastava može da utiče na takve okolnosti. Mislim da je to suštinsko pitanje, može mnogo. To smo evo pričali i ovo sve što smo do sada rekli jeste odgovor na to pitanje. Što se tiče socijalizacije dece, iskreno, ako mogu sebe da nazovem dobrim didaktičarem, ja sam takođe upala u zamku individualizacije i socijalizacije, ali ako me sad pitate, ja bih ta dva termina potpuno izbacila iz ovog diskursa. Ne treba mi da individualizujemo i socijalizujemo, mi treba da vaspitavamo decu. Znači, kad kažem vaspitanje, mislim baš na onako izvorno staroslovensko vaspitati, hraniti i duh i telo, brinuti o cjelovitom razvoju ličnosti deteta, dakle i o intelektualnom, ali i voditi računa braneći se od hiperintelektualizacije i od izdavača udžbenika takođe. Zatim o socijalnom, emocionalnom, etičkom, estetskom pa i ekološkom. Treba razlikovati, to nije moja izvorna ideja, to je iz jedne knjige koju mnogo volim da čitam, Taylor Gatto je autor, treba razlikovati vaspitanje i obrazovanje od školovanja. I ne razumem uopšte kada kažu treba vratiti vaspitanje u škole. Vaspitanje nikad nije otišlo iz škole. Ne znam koga vraća i kako može da ga vrati. Vaspitanje je u školi. Dakle, svaki učitelj koji brine o celovitom razvoju ličnosti svojih učenika, bilo u enklavi sa 2 učenika, bilo u Beogradu sa 30 učenika, dakle, on i vaspitava decu. O uzoru, modelu učitelja, to bi stvarno bila široka tema sada da se priča. Obrazovanje, obraz, ono što je Ranko rekao, biti bezobrazan, biti bez obraza, biti nevaspitan. Nemojte mi razdvajati vaspitanje i obrazovanje nikada ni u jednom trenutku. Školovanje je uvežbavanje navika. Školovanje je rad učionici na predmetu. Obrazovanje je kada dodajemo vrednost, ne možemo da dajemo, oni već imaju, ali dodajemo vrednost drugima da bi poznali sopstvenu vrednost. Obrazovanje je vlastiti rast, samo usavršavanje. Obrazovanje je i solidarnost i empatija. Obrazovanje nije školovanje, školovanje je isto za sve. Obrazovanje je za svakoga različito. Obraz, tako je. I ono kad kažu, ne znam, odvajamo vaspitanje, najviše volim kada mi pričaju o edukaciji. Ne bih ja bila, ja da ne spomenem i taj termin. Dakle, ja stvarno učitelje molim da nikad ne pristanu da budu edukatori ili kako ih ja zovem, bez toga da vređam nekoga, kursadžije, zato što mi imamo milion edukatora koji u svoju biografiju stave studirao sam to i to, a ne znamo da li su završili te studije. I onda sa imalo harizme i elokventnosti nude neka instant znanja na osnovu kojih vi odjednom postajete brzinski pametni. U stvari postajete informisani. A informisanost i ono što ja kažem obrazovanost nikada ne mogu biti isto. Informisanost je skup
različitih informacija koje mi sa manje ili više uspešnosti možemo da sintetišemo i da reprodukujemo i da se pravimo važni u društvu koliko toga znamo. Znanje, znaju moji studenti koliko ih maltretiram, da nauče to. Znanje je sistem, ne samo činjenice i generalizacija, nego i pokreta, kretanja, postupaka, ponašanja, vrednosti, emocija, samo ono prema čemu ja imam emociju i što postaje moja vrednost, to je znanje. Obrazovanjem stičemo znanje, razvijamo sposobnosti, formiramo veštine i navike. Vaspitanjem vodimo računa da ne dođe do hiperintelektualizacije, odnosno da vodimo brigu i o emocionalnom i o socijalnom i o estetskom, etičkom, ekološkom razvoju dete, što je posebno važno za decu sa Kosova. Mi moramo da razumemo njihove vaspitno-obrazovne potrebe, jer su različite i hvala Bogu da deca imaju različite potrebe. Pa zar to nije lepota i izazov učiteljskog poziva? Hvala vam, profesorka. Važno je što učimo, a iz ugla oblasti kojom se vi bavite, podjednako je važno i kako učimo. Mi smo kroz rad upoznali zdravu decu uzrasta od 7 do 13 godina, koja kada bi dobila materijal u vidu hamer papira, lepka, sjaja za papir, perlice za nizanje i slično, ne bi znala kako da ih upotrebe. Možemo li da kažemo da je tako nešto nedopustivo u savremenom obrazovanju, zbog čega jeste ili nije, i kakve bi to posledice po dalje obrazovanje moglo da ima? Kris, izvini, jel mogu da pitam tvoje učenike, ste nekad nizali perlice? Da. Da. Jeste, znate da koristite lepak, hamer? Da. Super, bravo za vas i bravo za vašu učiteljicu, da. Ja mogla bih, mislim da je Ranko merodavniji da govori o tom odnosu fine motorike i tih, kako? Ma znam ja da je ona super, da, da. O odnosu te fine motorike i kako to utiče na određene centre u mozgu. Ja sam u Ive Skile u Finskoj gledala sa one 3D naučare u jednoj medicinskoj školi. Ušla sam u mozak da vidim te sinapse, mnogo me zanimalo, zato što Ranko stalno pominje te sinapse. I onda sam videla, sad mi reci da li sam puno maštovita, kao neke iskrice, varnice, koje varniče kada se dešavaju ti pokreti, ta fina motorika i tako dalje. To ću prepustiti njemu. Ono što je meni važno kod nizanja tih perlica i kod korišćenja hamera, lepka, makaza, recimo nekih veština bojenja i tako, učitelji mnogo greše kad puste decu da sama koriste četkice, ne učeći ih prvo toj veštini kako se ta četkica koristi i tako dalje. Ono što je meni u tom delu najvažnije jesu preciznost, strpljivost, urednost, tačnost, frustraciona tolerancija, jer vi se, jel da, nervirate kada nižete perlice, a te perlice ne možete odmah da pogodite, da ih nanižete onako kako ste zamislili. Onda ako se to posebno radi u društvu vršnjaka, ta ispomoć, solidarnost i tako dalje. To su neki ključni vaspitni momenti kada se radi o ovim stvarima. Da li je nedopustivo u školi da ih nemamo? Naravno da je nedopustivo. Jer vi kad vidite trogodišnjake, oni već na tabletu bez greške pritiskaju, jel da, pritisnu nešto, dobiju nešto, sve to onaj čisti behaviorizam, pozitivno potkrepljenje, ili kad igramo Counter Strike, pa ne znam, pritisnemo nešto, onda ide ono d-d-d-d-d-d, broje se oni rezultati, jel tako, pa onda šikne krv, neko je pao, dao život za slobodu i mi smo tu srećni jer smo, idemo na sledeći nivo igrice, dobro smo dobili smo pozitivno potkrepljenje i zvukom i slikom i idemo dalje. I osjećamo se dobro, uspešno i to nas drži da sate i sate provedemo sami, mislim na decu, za nekim laptopom ili kompjuterom.
Mislim da ovo što su one uradile u Bratilovcu, čak i u prvom pitanju, to sam možda ostala dužna odgovor, bilo ima li inovacija u radu sa malim seoskim školama? Nema. Mislim, evo, ja prihvatam deo odgovornosti, jer ja i dalje sa studentima pričam, mi pričamo, naravno, o kombinovanim odeljenjima, pričamo o tihom radu, o paralelnom planiranju, pričamo o tome kako određene metode primeniti u radu sa tom decom, kad imamo decu različitog uzrasta u jednom odeljenju do nekih pet, ali po meni najveća inovacija koju sam ja videla u zadnjih godina jeste kada mi je Katarina poslala preko Instagrama da me pita šta ja mislim o tome šta su oni radili u letnjoj školi u Bratilovcu, i kad sam ja videla šta oni rade sa tom decom, dakle, devojke moji, nakloni svaka čast. I ova tribina zapravo pokazuje njihovu želju da napreduju dalje. Meni je mnogo drago što to ostaje i za ovu godinu, što se to nastavlja, samo što ne može sve u Srbiji da počiva na entuzijazmu pojedinaca. Ovo mora, ljudi, da bude državni projekat. Ovo što ove devojke rade. Hvala. Ne, hvala, ja mislim da je bilo dovoljno. Da li imate nešto da kažete? Da, sam bih rekao za kraj, za finu motoriku. Ljudi ne shvataju koliko su prsti važni. 50% naše dece od 5 godina, možete svi staviti šaku na sto ili vi u prvom redu na kolena i podignite četvrti prst jedno 5-6 puta, ali možete svi. Možete, ali tako? 50% naše dece ne može. Vi mali, ali možete? Možete. Ne, četvrti. A sad probajte malo teži test. U istom momentu podignite drugi, četvrti, jedno 5-6 puta. Mi stariji možemo. Vi? Malo ide teže. A sad uradite svi malo teži test da ćete pogrešiti pa ćete uspeti. U istom momentu podignite treći i peti prst, kao da svirate o klavir, treći i peti, 5-6 puta, ali možete svi. Možda ste pogrešili u početku, pa uspeli. Gledajte sad, 50% naše dece u vrtićima to ne može. Oni dižu dva prsta ova, ili dižu ovako, sami kažu mogu ja, jer mozak šalje jedan živac za dva prsta. Ako oni nisu odvojili na stolu, nisu ni u mozgu, prsti, to je 10% mozga. Znači, fina motorika je jako važna za kognitivne sposobnosti, a reći ću nešto što se dešava u Evropi. Počinje kod nas. Pošto nema kretanja, a rekao sam kad nema kretanja, smanjuju se duboke regije mozga. Kad kažem kretanje, ne mislim na hodanje. Glava levo, desno, skakanje, prevrtanje ruke gore, dole. Ne znam, Vera, da li neko radi test na upisu u školu? Mi kad smo bili mali, nas su stavili, seća se na šivku, držamo se 10 sekundi pa nas skidaju da drugo dete dođe na red. Znate koliko danas deci izdrže kad ih stave na šivku? Pa 0 sekundi. 50% ne može ni 2 sekunde. Evo za domaći zadatak. Evo, ko studenat ode, daj nekom diplomski, neka rade to. Uzmite malo, škole to više ne rade. Dajte škola koja radi, uporedite danas pred 50 godina, pred 20 godina. Zašto? U Nemačkoj, u Erfurtu, naš kolega radi. Ortoped je deči. On me zvao prošle godine, zna čime se bavim. Kaže, Ranko, ovo je nenormalno, prvi put su videli u životu. Tri preloma humeru sa nadlakat na kost, u petom razredu obarali su ruke. Jer smo nekad obarali svi ruke, nekom pukla kost. Zašto našoj deci pucaju kosti? Tog momenta odemo u Novi Sad na kliniku, ortopediju, deču, znam tamo ljudi, pitan, slušajte ovo u Nemačkoj, ima kod nas povreda? Kažu, ima. Kakvih? Dete skače u trambolini, ne iskoči. Skače i pukne but na kost. To nikad nije bilo. Ja sam u vrtiću vidio na travi, dete ima one žabice, znate kad se kreće, naslonila se devojčica na ruku, 6 godina, pukla kost. Samo pitanje za kraj, zašto našoj deci pucaju kosti? Ovde neće, samo nek trče, nek skaču, nek su dobri, bar eto, ta priroda im je prednost. Zašto našoj gradskoj deci pucaju kosti? Zašto su kosti? I njima. Manje se znači kreću. Zašto su kosti slabe? Pa gledajte, kost ima pokosnicu, to je mala, kao kora na drvetu. To daje čvrstinu. Znate kako izgleda mlada breza, kora mlade breze, kako izgleda hrast. I vidite, naša deca imaju kosti kao breza. Zašto su tako slabe pokosnice? Pa mišić koji tu prolazi, on se pripaja za kost. I ako mišić radi, pravi grebenove, daje čvrstinu pokosnici. Nema grebenova.
kosti pucaju. Šta to znači? Pa nema kretanja, nema hodanja, ulazimo u kognitivne probleme. Najvažnije, ja bih volio kad bi neko radio na Kosovu i Metohiji. U Srbiji se ni ne radi. Otisak stopala. Nekad je bilo pre 30 godina 6 do 12% ravnih stopala i možemo reći, ajde, to je genetika. Znate koliko danas ima? Bar tu gde radi Slovenija, Hrvatska. Od 50 do 80%. I kad pitam kolege pedijatrije, zašto ne uzimate otisak stopala? Pa kao nema potrebe, imaju svi ravna stopala. Pa baš ima potrebe, pa ne, nego, pa ni ovde u Srbiji ne uzimaju. Pa prvi znak da nema kretanja su ravna stopala. Pa dajte na novu cele naće da vratimo 80% na 10%, vidjet ćete kako će kognitivni problemi se smanjiti. Znači, te fina motorika, nije tu sad samo fina motorika i perlice, sve preciznosti radnje, fina motorijska, kakanje, rotacija mora da se radi, i rekao bi samo akomodacija oka. Ona je ključna za čitanje. Ako je ona usporena, dinamička akomodacija, imat ćemo problem sa čitanjem, dete čita 15 minuta i ne može, njemu se slova na papiru pomešaju. A kako se razvija akomodacija oka? Dinamička. Mi imamo svi, naše dece imaju slabu. Zato što se to razvija kad nešto brzo dolazi i odlazi. Kako se to prirodno razvijalo kod nas, kod naših roditelja? Pa trčali su dnevno 10-20 km. Preko kamena, preko potoka, preko grane, ispod grane. Oko je radilo 10 sati dnevno. A danas, ne da ne trčem, danas ni ne hodaju. Pa gde da razviju akomodaciju? To znači, akomodacija će se razviti kretanje, ali od danas, bar te ustavite, glavni rekvizit je lopta. Ja sam radio u Hrvatskoj, probat ćemo ovde, ali tamo sam radio sa Hrvatskim rukometnim savezom, pošto sam ekspert Evropske rukomete federacije za neuronauke, napisali smo program za vrtiće, zove se Vrtko. Pošto sam ja autor programa, mogu da ga poklonim besplatno kome hoću, poklonit ću goće tu, na Kosovo će Srbija, to je program koji se radi sa 4-5 godina sa puno lopti i kretanja. Zašto? Da se radi akomodacija, fina motorika, koordinacija oko ruka, a to povezana na dublje regije mozga. Tako da puno treba da se radi na toj motorici, na preciznosti, mislim da ne dužim, ali eto toliko za ovo pitanje samo. Samo da pitam ovde, da. Jeste razumeli sad ovo što smo pričali? Znači, od sutra peške u školu. Hvala vam na odgovorima i nadamo se da će nam na vaši odgovori pomoći u daljem radu. I za sam kraj pitanje za Mariju. Kako bismo ukazali na obrazovanje i odrastanje na Kosovu i Metohiji, mi ćemo i ove godine imati niz projekata namenjenih deci i mladima. Možeš li nam reći za kraj nešto više o njima? Moram da budem iskrena, ja sam zaista dirnuta ovim izlaganjem naših govornika. I eto, mogu samo da vas pozovem da posetite naš sajt kosovskopomoravlje.org i tamo možete da pročitate sve o našim projektima. Možete uvek da nas nazovete ako vas nešto od toga interesuje. Ne bih prosto da dužim sada ovo veče tim stvarima, ali moram da se vratim na našu letnju školicu, jer sam prosto podstaknuta sada da malo više pričam o njoj. Kada smo uopšte došli na tu ideju da nekako okupimo tu decu, jer smo mi njih stalno sretali tako usamljene po tim selima, nikada nije bila naša opcija da mi njih negde vodimo, kao neka ekskurzija, more i šta ti ja znam. Zato što je to nešto što kod njih koliko god im prijalo opet izaziva i dodatni stres na sav taj stres koji oni svakodnevno imaju. Njima u stvari treba da se oni normalno osete tu gde žive. I to je bio neki naš cilj. Da makar tih 5-10 dana koliko mi možemo da budemo tu sa njima, ako ništa drugo ne uspemo da ih barem okupimo da se igraju. Što je pokazalo se njima u stvari bilo i najvažnije. I mi smo sa našim predavačima osmislili određeni program, da mi tu, eto, kroz neku igru malo radimo srpski jezik, malo veronauku, da imamo tu neke crtanja, pisanja, radionice. Ali u stvari nama je prva dva dana proteklo sve u igranju fudbala. Fudbal, ljuljanje, puštanje zmaja, oni su bili željni fudbala. Zato što nikad uopšte tokom letnjeg raspusta nemaju ekipu za fudbal, nemaju preko cele godine. A deca, naravno, koji sva deca hoće da igraju fudbal, mislim, to je nešto kod nas
onako što sva deca vole, posebno dečaci, njima je to bio doživljaj. Ta količina sreće koju je taj fudbal izazivao kod njih, jednostavno naši predavači nisu hteli to da prekidaju. Oni su njih samo pustili da dva dana neprekidno igraju fudbal. Onda smo išli do Draganca, pa su tamo sa ocem Hristoforom igrali između dve vatre, pa su pričali i tako su oni u stvari se povezali vrlo lako i vrlo brzo, što je za nas bilo jedno veliko iznenađenje. Mi smo mislili, vi ste profesorka to pomenuli, tu famoznu socijalizaciju i ostalo, o čemu mi stalno mislimo da je nešto mnogo bitno, da u stvari su oni, oni osjećaju jedni druge, kod njih je empatija razvijena, nije problem kod njih u empatiji. Imali smo decu koja ostavljaju, mi ne znam, podelimo neke sendviče ili pljeskavice, pazite, oni su ceo dan na suncu, na polju, ogladne. Oni ostave pola sendviča, ostave u torbu i mi ih pitamo sad kao šta je problem, jel vam se ne sviđa. Ne, ostavio sam za brata. Moj brat mnogo voli pljeskavicu, kaže, jedan mali stanuje i ja moram da ponesem njemu pola kući. Mislim, to su neke rečenice koje mi stvarno dugo nismo čuli od dece. I mi smo ih, pošto nismo imali gde da ih smestimo, mi smo ih svakog dana vozili u tu našu školicu gore. I onda je jedno jutro Nikola dovezao stanuje kod nas kući da se mi spremimo, pa da i ja sa čerkicom krenem sa njima. I ja ga pitam, mi doručkujemo, stanuje, jede što i to, jedem sve što Bog dao. Mislim, znate, to je nekako, a danas toliko su, tolike teorije, mi roditelji smišljamo oko te ishrane, dečije, svega, mislim, znamo svi o čemu sad trenutno pričam, da sad ne dužim dalje, a u stvari je cela nekako poenta i naš neki zaključak je da smo mi njima potrebni, naša ljubav, naša pažnja i da ih pustimo da budu deca, da ih ne opterećujemo nekim stvarima koje njih samo sputavaju, a mi mislimo da su za njih dobra. I za nas je ogromna stvar ovo što smo mi danas na ovom fakultetu, što su profesor Rajović i profesorka Radović ovde sa nama. Stvarno ne znam koliko, da li ja uopšte mogu da opišem koliko je to nama bilo daleko prošle godine kad smo mi krenuli sa tom školicom. Mi nismo mogli ni da pomislimo da možemo da dođemo ovde i da ovde sa vama razgovaramo o toj deci. Ta deca zaista nikada nigde nisu bila tema, niti su sada sem ovog momenta ovde. I naš je cilj da pričamo o tome. I ova škola gde se održava taj naš kamp, to je u stvari škola koja je zatvorena pre 30 godina. I nas zove za vreme korone direktorka škole Desanka Maksimović iz Kosovske Kamenice, pošto je to njihovo izdvojeno odeljenje. I kaže, znate šta, bilo bi dobro da se obnovi jedna školska zgrada, na divnom je mestu, od kamena je sva, zatvorili su je odavno, celo se napušteno je bilo, nema, ne znam, prozore, vrata i te neke stvari. A, kaže, ima petoro dece u tom selu i mnogo im je naporno sada za vreme korone, ne mogu da idu dole do Kamenice, da idu u školu. I sad mi kažemo, naravno, pa znate kako, Jadranka, ipak to je samo petoro dece, to su ogromna ulaganja, da li je to racionalno prosto? Pa kaže, dođite i vidite. I Nikola ode gore i vidi tu školu i kaže, ovo moramo da radimo. Mislim, kad je on video na kakvom je mestu ta škola, evo, vi na snimcima možete da vidite možda deo, ako se uopšte ovde i vidi, ali to je priroda da lepše nema. Mislim, ja sam se stvarno zaljubila u to Bratilovce prvi put kad sam otišla tamo i mi smo definitivno rešili da obnovimo tu školu, da to dopremimo sve što treba. I sad mogu da kažem da tu treba još mnogo toga. Recimo, oni nisu imali toalet normalan, imali su onaj poljski, kako ga mi zovemo, narodski, imali su česmu napolju gde su prali ruke, jeli su na travi, na jastucima, ali to nikome nije bilo bitno. Ja sam se samo plašila naših predavača, malo me kao bilo sramota da im kažem da mi u tim uslovima u stvari radimo. Oni su samo rekli, ne, pa šta ima to veze, kao svi smo mi ljudi, ono, opraćamo, bitno je da možemo da operemo ruke, da kao odemo. I na kraju sve te neke tehničke stvari nama su bile zadnje, na zadnjoj listi da to još nešto treba tu još dosta naravno da se dorađuje, ali je ta škola dobila sasvim jednu novu ulogu i danas dve devojčice iz tog sela pohađaju školu, ali mi ne da se nismo pokajali što smo tu uložili sredstva, nego planiramo da je još više nekako osposobimo za rad i da ove godine okupimo decu iz Metohije, decu sa centralnog Kosova i decu iz Župe, da imamo možda 3-4 grupice od po makar 15 dece
Jer stvarno, videli smo prošle godine koliko je to deci prijalo i koliko im je značilo. Ja sam pre 4-5 dana bila gore u Bratilovcu i sa tom decom pričala i ja njih pitam, i sećate ovoga, sećate onoga, i sećate kad smo stanovi uslavili rođendan, pošto smo imali jedan rođendan u toku letnje škole. Oni su, mislim, prosto vidite na njihovim licima radost, ushićenje i jedva čekaju da se to desi ponovo. Tako da, za nas je ovo večeras jedan ogroman događaj. Ovo što smo mi večeras pričali o toj deci, ove teme koje smo mi danas pokrenuli, mi smo zaista mislili da se nikada neće o tome pričati, jer mi smo i mlada organizacija, a i sama ova ideja letnje školice je nešto što nije bilo mnogo ispraćeno i podržano, da kažem, prošle godine. I tačno je, profesor, kada sve te stvari moraju sistemski da se podrže. I jedino što mi, eto, kao ne, ljudi koji žele odgovorno da se bave humanitarnim radom, mi želimo da ukazujemo na te stvari, da dajemo sve od sebe, da makar malo poboljšamo tu sliku, ali smo načisto sa tim da mi to ne možemo sami i da moramo da probudimo svoj sistem da se bavi suštinom. Eto, toliko od mene, mnogo vam hvala još jednom što ste ovde. Hvala.